Знаете, что надо, да? Бегай. Полаку, держи. О, а я в каяшке. Бегайте. Не можу так. А там, а? Где? Невеста йде в царе. Невеста. Найбай. Котку йде по брегу. Ja kad više nevesta, u nedelju na večer, svadba kad će pomine više, ajde će se oprita nevesta. Će go oprita kuma, starejkovica, deverica i komšije, tija devojke, žene, po stare, po mlade. Jedna će zove, će poje, drugite će vikao sam, a jedna će rijedi. Ке кажу је како да го плећујем невестуту. И тако, ке го плетев и ке се заврши свадба. Јутре невесту ке го променију са две крпе. И ке го водим на чешму да целива руку. Невеста је таа и готова. Ке дођаву људи и жене на благоракију, ке биде поење, веселба. Тако било. Ja, od ubao, najubao ki se promenio i devojke, malske, komšijske, rodnina, sve na nevestu u toaljišta ki se promenio. Košulju, krpe, što bilo, sve na nevestu u toaljišta ki uzeo da se promenio. Dajte u stolicu toalje. Da zatvorim gaće muške. Ajde, nevesta, da sjedne tu. Da zatvorimo gaće muške, ajde. Ajde, nevesto. Ajde, nevesto, sjedni tu. Ajde, nevesto. Polako. Na vamo, na vamo. Na vamo, na vamo. Ajde, sjedni na maške gaće. E, tako. Tu, sjedni, ajde. E, tako, sinče, da ne robiš. Tako, tako. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Руке ми се осушиле. Ајде.